da se direktor postane na kraju i da mora da se prođe kroz sve faze tog nekog posla da bi mogao da sediš u fotelji. To je moj savjet neki, ne može preko noći. Dobro, to ću se ja isto složiti sa tim. Svako mora da prođe kroz sve faze. To je ono što je malo ljudi spremno onda možeš da održiš da premosti i često se susrećemo sa ljudima kojima je neprijatno nešto da urade ili misle da je to ispod njihovog nivoa, šta god to značilo. Nas dve nije bilo sramota da razvozimo robu, ni po Novom Sadu i po Beogradu.